E da, završila se i utakmica Makabi, Crvena zvezda na kraju 3-2. Vladimire, onaj rezultat s polovremena bio je lep na polovremenu 2-1, na kraju ipak pobjeda Makabija domaćina. Pa znate kako, lako je pričati ovako kad gledamo sa ove tačke. Teško je igračima i tamo stručno štabu i svima. Mi smo ih pohvalili u poslednjih 20 minuta, ali opet smo pričali o toj defanzivnoj igri gde je zvezda opet... Videli ste i kod onog gola centar, šut igrač sam, ne izlazi se na blok. Kod trećeg gola šut igrač sam, ne izlazi se na blok. Moje mišljenje da u jakoj utakmici taj, mislim, sad je lako pričati, sad svi kažemo, falio je sada taj jedan defanzivni zadnji vezni, desila se povreda Bukarija. Ne znam šta je bilo s Katejem u prvih par minuta, on je izašao, da li je zdrav ili nije. Onda su izašli plemeniti igrači, više nismo imali situaciju pod kontrolom, samim tim ni oni nisu bili opasni kad je izašao Špic, njihov koji je postigao dva gola, korpulentan igrač. I opet smo brzo primili golove i opet golovi niskuda. Znači... Nisu bile akcije, jednostavno pustimo igrača da centra sa 18-20 metara sam iskosa i rekli smo u tom trenutku opasno kad smo gledali. Posle toga šut sam igrač opet na 18 metara, znači to je bila nedisciplina u igri, moram tako da kažem. Jednostavno iz gluposti, ali rezultat je aktivan. Crvena zvezda ima kvalitet. Crvena zvezda treba da prođe ovog protivnika za Ligu šampiona. To se vidi i to nekako ohrabruje. 3-2 jeste poraz, ali nije palo sve u vodu. Naprotiv, Crvena zvezda i tekako ima rezultat na Marakani. Znamo šta donosi Marakana, kakvu energiju i kakvu atmosferu. Ja mislim da nema razloga da se padne. Treba ih analizirati. Oni... Nisu loša ekipa, znači tvrda je jedna ekipa koja nije loša, ali ima svoje mane. To smo videli u prvom poluvremenu, dosta mana. U drugom nismo videli mnogo, ali kažem opet, izašli su brzo igrači koji oplemenjuju igru Crvene zvezde. Bukari se povredio gde smo izgubili brzinu po strani. A baš tada je nedostala ta brzina. Tako je. Mali Mitrović je talentovan igrač, ali mlad, videlo se i sada. Posle toga su morale neke izmene, verovatno da se desi, jer su se tako i desile i ostalo je. Kako je ostalo, što je aktivan rezultat za revanš? Jel mislite da je Zvezda možda zaslužila bolji rezultat po prikazanom, neračunajući kikse u veznom redu koji su zaista... Pa nema, da kažem, drugo polovreme, opet kažem, podbacili su svi. Drugo polovreme, na vetru su ostali igrači iz odbrane, mislim, podbacili su svi. Nije lako čuvati ovog igrača u pet metara sa onakvim centar šutom, ono je gol. Posle toga i Borjan je jednom izvadio situaciju, sećamo se kad su izašli. Mi smo imali opet pred kraj onaj centar šut, nezgodan kad je golman odbranio, ali najrealnije je bilo da bude nerešeno po meni. Da, izmene, malo je sad nezgodno komentarisati izmene, jer ipak je trenerove su odluke i zna on zbog čega je to uradio, ali opet je malo neobično kad taj da izlazi u 55. minuta, samo 10 minuta nakon početka. Pa kaže, moguće da je neki problem bio, ali opet kad taj je taj igrač koji oplemenjuje, može da reši kad ne može niko. Tako da opet mislim da biće oni odmori za revanš i napravit će kako treba. Je li možda sada greota što ne postoji ono pravilo čuveno fudbalskog gola u gostima? Pa jeste, ali mislim... Jer ipak dati dva gola u gostima... Znate kako, Zvezda nije imala ni Pavkova da uđe u drugom poluvremenu. Da, nedostaje. Bez Špica su igrali kad je Pešić izašao faktički. Ben nije napadač Špic. Tako da posle 3-2 bilo je da izdržimo da bude 3-2 ako damo god. Da je bio neki prepki dok pet nadali smo se, ali nije. Nadam se da će Zvezda proći u revanšu. I tekako se nadamo svi za dobro srpskog fudbala, to više puta da istaknemo. I 3-2 poraz je i tekako otvoren rezultat. Sami smo izgubili. Jednostavno Zvezda je imala rezultat na poluvremenu, to Zvezdi ne dešava, baš retko. Ne znam šta se desilo na poluvremenu, ali sami smo izgubili utakmicu. Revanš utakmica je, dakle, utorak. Utorak od 21 čas. Nema sumnje da će biti puna Marakana, 55.000 ljudi. Vi kao bivši fudbaler Crvene zvezde, itekako dobro znate šta donosi ta Marakana. Pa ja mislim da će, kao što su oni ovde krenuli prvih 15-20 minuta, da će tu jednostavno i da nećete da igrate, vas publika ponese. I mislim da će tu prevagnuti naša snaga sa svim navijačima, sa punom Marakanom. I nadam se dobro igri Zvezde, kao onih 20 minuta što smo pričali prvog poluvremena, nadam se da će tako igrati u većini ove druge utakmice. Sad se vidi koliko ste zapravo vi pomogli Crvenoj Zvezdi. Kad kažem vi, mislim na Čukarički, s obzirom da ste omogućili Crvenoj Zvezdi da odloži ovu utakmicu za vikend, bilo bi mnogo teže da igraju. To bi uradili svima, naravno. Posle ove utakmice nije lako se vratiti u prvenstvo, pa opet
bolje što ne igraju. Mislim, svakom bi izašli u susret od naših klubova, ne samo Crvenoj zvezdi. Pogotovo u ovoj važnosti. U ovoj situaciji, jer videli smo čitavo drugo poluvreme koliko su teške noge i jednima i drugima. Obe ekipe su nekako stale, pogotovo Zvezda, otuda i primila Olakova dva gola. Ja gledam, Olako su primljeni golovi, to mi je žao, ali gledam i njihovi igrači koji hvataju grčeve. Da. Drugo, imali su oni dve teške utakmice, Olimpijakos i Apolon. Mi smo imali lakšu utakmicu, Pionik, da kažem. Realno, to je realnost. U prvenstvu su odložili, tako da se nadam da će biti sveži i da ćemo ući ambicioznije i da ćemo pobediti tu utakmicu za dobrobit svih nas koji radimo u fudbalu. Upravo tako, ne treba gubiti nadu, jer kao što smo rekli, 3-2 je otvoren rezultat. Voleo bih za kraj da se malo osvrnemo i na Partizan. Partizan je isto igra sutra bitnu utakmicu. Opet kažem, za dobro srpskog fudbala dočekuju u Humskoj klub sa Malte. Da, pa pričali smo o tome da je dobro za svaki klub. Partizan je bio i dalje, ja mislim, u nekoj krizi. Ali mislim da će Partizan da realno to bi bio stvarno šok da ne prođe. Jeste da je ova ekipa prošla Levski, Levski je prošao PAOK. Znači, mora ozbiljno da se shvate kao i svi. Radnički niš nije shvatio, nije, verujem da je shvatio ozbiljno, ali jednostavno sigurno malo opuštanje i izgubite, ispadnete iz Evrope. Tako da se nadam da će Partizan pobediti, da će Gordan, koji je moj lični prijatelj, isto bio je trener Čukaričkog, vratiti ekipu Partizana na dobar kolosek, da se vrati u prvenstvu, jer zanimljivije je ipak kad i Partizan igra bolje, da svi između sebe se borimo i da napravi iskorak u Ligi konferencije. Naravno. To im želimo od srca. Prijatelj ste sa Goranom Petrovićem, prijatelj ste sa Dejanom Stankovićem. Kako uopšte izaći na kraj s takvim prijateljima? Pa znači, Gordan je jedan specifičan čovjek. Ja sam igrao s njim fudbal u Ajaku, tako da ga znam mnogo dobro, i njega i porodicu. Zašto to pitam? Zato što je za dve nedelje večiti derbi i gledat ćemo Crvenu zvezdu protiv Partizana, dakle Petrića protiv Stankovića. I šta uopšte možemo da očekujemo posle svega viđenog na startu ove sezone od večiti derbi? Da, zavisit će i od ovih rezultata. Mnogo će zavisiti od ovih rezultata. Ako uspeju jedni i drugi da se plasiraju, ja mislim da će to biti dobar derbi. Opet, ako se jedni plasiraju, drugi ne, ovi će biti psihički jači ti drugi. Ali derbi je derbi, donosi nešto što druge utakmice ne mogu da donesu i ne možete nikada kažete ko je favorit, to je dan. Pa to se obično kaže za derbi, zaista. Da li je baš tako ove godine, s obzirom da znamo kakav je kvalitet Crvene zvezde? Nema veze kvalitet. Derbi je utakmica gde se igra i srcem i glavom i svim, znači tu pokažete nešto. Sećamo se, prošle godine Partizan je bežao 5 bodova, pa je Zvezda bukvalno 2-0 pobedila na Marakani bez šuta na gol, ne znam Partizana da li ima šut. A opet sledeća utakmica gde je Terzić mogao da donese prednost Partizanu, pa je Zvezda na kraju nerešeno odigrala i uzela titulu. Ali tako je li pobeda? Tako je bilo na kraju, da. Da. Da, eto, odgledali smo utakmicu Maccabi Crvena zvezda, znamo rezultat, dakle 3-2, i konstatovali smo već da je itekako sve otvoreno, jer znamo da se revanš igra na Marakani. Poželili smo sreću Partizanu, ali ja ću lično poželiti sreću i Čukaričkom u prvenstvu da izbori što bolju poziciju za plasman u Evropu naredne sezone, jer opet pomenuću to, za dobro srpskog fudbala je da imamo što jače klubove i imaćemo ih, ja sam optimista. Vladimir, hvala puno na ovom gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo da smo gledali utakmicu bez obzira na ovaj loš rezultat. Hvala vam što ste me pozvali, biće to u redu, sigurno utorak. Biće to dobro, da, treba biti optimista do kraja. Hvala i vama, dragi gledalci, na pažnji i ostanite uz portal Sportalerosa.